sve što imaš, talenti pjevaj, otvori srce prema svemiru, uhvati svoje snove, ne boj se ničega. Stani malo! Ramašo! O, zdravo, nisam te vidio. Daj mi ruku. Kako ti je bilo razmah? Reci mi, reci mi kako bi mi, reci mi. Jesi li za dobro probao? Ramašo, reci mi. Osobni prostor. Sudeći po tome kako se ponašaš, bilo mi je jako dobro, ili se varam? Ne, bilo mi je jako, jako dobro. Jako dobro da pače. Ali pas koji laje ne grize. A danas se vraćam na posao tako da bez lajanja, molim. Ima li kakvih novosti u kući? A da, mikrovalna ne radi, pedlice suđa ne radi, tipično. Da, mislio sam na važnije novosti. Mislim na Hermana i Janđ. I jel ima kakvog napretka? Kako može biti napretka? Taj čovjek je kukavica. Olga! Želiš šuti? Sluša. Slušaj. Puede ser una ilusión o tal vez tu corazón te hable a cada instante. Nada pasa porque sí, me da miedo hablar de mí, tú sabes, a cada instante me verás, suelo caminar pensando en cada paso si voy a fallar. Herman, jesi dobro? Herman, oprosti, nisam te vidjela. Nisam znala da si ovdje da me gledaš dok pjevam. Jesi dobro? U redu je, dobro sam. Žao mi. Sve u redu. Sve u redu? Anđi, možeš li doći da mi objasniš nešto? Da, evo, dolazim, Bilu, dolazim. Jesi siguran da je sve u redu? Idi, Anđi, idi, u redu je, nije mi ništa. Stavi malo leda da ne... Nema problema, da, u redu je, nevolja. Ispričaj me. Da, idi, da. Jadan gospodin Herman, ali to nije sve, znaš? Ima još? Ima, dođi.